Iako je izgrađena pre više od 4 decenije, pozorišna sala u Staroj Pazovi u kojoj se kulturni programi odvijaju gotovo svakodnevno ima moderan izgled i tehnički je dobro opremljena. Poslednjih nekoliko godina Centar za kulturu i opština Stara Pazova ulažu u njeno renoviranje i osavremenjavanje. Pored sređivanja garderobnog dela, slačionica, mokrog čvora, elektroinstalacija, znači sve ono što je bilo neophodno da bi ono što ste već rekli, veliki broj ljudi koji posećuje ovaj objekat, ne samo publika, nego i gostiju iz cele naše zemlje i inostranstva, mogli da uživaju u što boljem komforu i uslovima za odvijanje programa. Ono što je ipak kvarilo izgled sale bila je pozornica. Ove godine smo interventno morali da sredimo scenu pozorišne sale, jer je crv prosto ušao u daske koje život znače i zamenili smo ih, učinili smo samim tim sigurnijim objekat, odnosno scenu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Takođe masku scene, onaj deo koji se vidi prema publici, smo kompletno zamenili, tako da je to sad sve ne samo lepše, nego i sigurnije. Deluje naravno publici to sve daleko bolje nego što je bilo. U toku je i zamena rasvete. U sali se postavljaju LED svetla, a i sam ulaz u pozorišnu salu dobit će novi, lepši izgled. Potrudili smo se da i onaj pred hol, znači pre ulaska u veliki hol naše sale, dovedemo u neko pristojno stanje, zamenili smo dotrajalu bravariju, istrulilu, stavili smo neke određene maske, stavili smo nove zavese, trakaste, biletarnicu smo sredili, znači od sad će se u pozorišnoj sali vršiti prodaja karata elektronskim putem, publika će imati priliku da u svakom trenutku pogleda i vidi šta je slobodno od mesta. Počela je i rekonstrukcija jednog dela krova, odnosno ploče koja je pukla, zbog čega je dolazilo do prokišnjavanja.